Dobar dan, gospodine Predraže, kako ste? Dobro, hvala Bogu, odlično. Eto, sunčan je dan danas i lep je dan da se izađe. Neće nam, valjda, možda nam neće biti toliko još sunčanih dana. Evo da krenem sa jednim razmišljanjem. Gledao sam slučajno neki američki film u kome sada, možda i poznat, ja sam malo zaostao sa tim filmovima, meni je bio zanimljiv, gde dolazi mladi policajac kod starijeg iskusnog policajca kao da mu bude partner u Americi. I onda sede u nekom kafiću, ovaj stari se pravi pametan i kaže, slušaj, pa čitaju novine. Ove novine, kaže, što je mi čitamo, to znači o medici, kaže, to je sve laž, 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 ali opet ih čitamo da nam bude zanimljivo. I sad ja onda vidim u stvari da je to laganje novina, što bi se reklo, jedna internacionalna situacija, a ne naša lokalna. Ali opet mislim da smo u laganju prvi na svetu. I sada stvarno čovjek vrlo teško može da proceni kad nešto pročita da li je podmetnuta laž ili je stvarno istina. Ali kazat ću sada dva primjera gdje sam ja, na primjer, bio pomislio da je to laž, a pomislio da je možda istina, jer ipak kad kaže predsjednik, razumeš, države, i to javno svima, ne misliš da će taj čovjek sada sve da laže. Jedna od stvari, osim u situaciji ako se taj predsjednik ne zove Aleksandar Vučić, inače. Pa dobro, ali evo gledaj sada dve situacije koje sam sad ja skoro, da izviniš na izrazu, provalio. Prvo je ovo vrlo skoro da je da smo dobili od Putina sad evo pre dan dva najbolju cenu glasa na svetu. Što je sad ti vidiš da kad odeš na taj sajt, znači ove zemlje koje nismo mi jedini nego veliki broj zemalja, znači je napravio sa Rusima dogovor i sad i dalje prodaju Rusi njima gas po ceni koja je ugovorena. I to je isto kao kod nas. A ta cena gasa je na primjer 220 dolara, a kod nas je 270 za Kinu, 230 za Belorusiju, 250 za Nemačku. Znači trenutno smo mi četvrta, bar tri zemlje imaju, da ne računamo ove manje ko što smo mi, od ovih ozbiljnijih kupaca, znači Rusi tri zemlje imaju koje daju jeftinije gas nego nama. Znači ta vez da će nama da bude najjeftiniji gas u svetu je laž. Znači drugima Rusi daju jeftinije. Druga isto što me, to me ajde i nije iznenadilo, ali više me iznenadilo to da sada kako pokazuju američki izvori zvanično, i to može da se nađe na web sajtu, jer je predsjednik rekao da Srbija ima najviše litijuma u Evropi i 10% svjetskih zaliha i da smo tu mi kao vodeća sila. U Srbiji prema ovim podacima američkim ima litijuma, ali nije 10 nego 1,2% razlika, pazi to. Najveće zalihe su u Južnoj Americi, Bolivija, sad sam i zaboravio, Bolivija, Čile, Argentina. Čile ima litijuma. Čile ima skoro 20 puta više litijuma nego mi. Jeste, čak smo u Evropi treći, pazi, znači Češka i Nemačka više ima litijuma nego nas. I dobro je sad neko od ovih koji su protiv eksploatacije, jel tako, litijuma, je lepo rekao, ajde i mi ćemo da kopamo, ali nek prvo Nemci kopaju svoje zalike, da vidimo to, pazi, da oni tamo to kopaju, ako oni kopaju, možemo i mi. Naravno, Nemci ne misle da rade to, i ako se sjećaš kad je gospođa Merkel bila u poslednjoj poseti gospodinu predsjedniku, ona je rekla da je Nemačka izuzetno zainteresovana da ovdje kopa litijum i da, znači, ne možemo mi sada prihvatimo taj Rio Tinto zdravo za gotovo, jer evo i Nemci hoće da se uključe. I onda postavljaš pitanje zašto Nemci da kopaju u Srbiji litijum kad imaju veće, kući imaju veće
zalihe tog ili i litijuma nego mi. Stvarno, ajde malo da razmislimo ako može. Tako da, više me ovi događaji, ne treba mnogo sad da diskutujemo o tome, ali je zanimljivo kad nam sutra kažu, ne znam da se sjećaš ti vesti da je, na primjer, nađena zlatna žica, i to je, eto, sad kad ovako spontano pričamo, zanimljiv događaj, nađena je navodno zlatna žica ispod Bora, kao Kinezi, ovo što su uzeli ovaj borski rudnik, našli su zlatnu žicu. I zamisli ovu, kako bi rekao, sarkazam, ironiju, tragediju. Pazi, oni su sad našli zlatnu žicu, ali ona pripada njima. To nije naša zlatna žica, nego je kineska. I onda je predsjednik rekao da se mi radujemo, nađena je zlatna žica i Kinezi su obećali da će nama da prodaju to zlato jeftinije nego drugima. Zamisli, čoveče, kopaju naše zlato, ali je njihovo, ali će nama da daju sad jeftinije. Znači, iskopaju naše, pa nam prodaju. To je ono čuveno, znaš, ako se sjećaš, kad su Slovenci kupovali grožđe u Smederevu, pa u Sloveniji pravili vino Hajduk Veljko, pa ga nama prodavali. Pazi, opet kupuješ vino Hajduk Veljko, koji su Slovenci od naše grožđe prodali, napravili i prodaju. Ovdje je još gora situacija. Izvini, sad da još nešto kažem što mi je u glavi, pa posle molim te i ti da nešto iskomentarišeš. Danas sam na brzinu pogledao razno razne vesti i onda sam ja sad ponovo vidio tu vest. Pravo da ti kažem, ja sad ne verujem ni ovim, što je najgore, ne sadmo da ne verujem Vučiću, naravno, uopšte, nego ne verujem čak ni ovoj opoziciji kad i oni nešto ove druge, da kažem, mediji, ne znam, Danas, Nova ili ne znam koji, kad objave nešto i njima, pravo da ti kažem, sa ogromnom rezervom njihove informacije prihvatam, jer ja smatram da su to lažovi i jedni i drugi. Ali danas sam u politici koju, ajde, smatram i dalje u ovim situacijama, u ovom nesreći, u ovom blatu, da su onako opet ostali malo u nekim bar tekstovima da imaju tu tradiciju neke ozbiljnosti. Bio je tekst ponovo o tome, ti si verovatno već pričao, izvini, o tome, ali sad se potvrđuje da Kinezi imaju trenutno 560 miliona, pazi, pola milijarde kamera raspoređenih po Kini, ili inače jednu na 2,4 stanovnika, i da su sve kamere povezane sa tom veštačkom inteligencijom, i ti si verovatno čitao o tome, znači da te kamere beleže za svakog čoveka gde je bio, gde se nalazio i kako se ponašao. I to sam čitao danas u politici, da je sada, i čini mi se, UNESCO zahtevao od Kine da oni ne prate više te ljude i da ne stvaraju tu mrežu koja se prati veštačkom inteligencijom, a ovi, pazi, za još divno čudo su rekli da dobro, u redu je, oni će nešto da rade na tome, znači nisu rekli da to ne rade. I onda, kad vidiš to, i kad vidiš sada, na primjer, s tim da povežem nešto što možda ima veze, a i nema, ovo šta se dešava sa COVID-om i sa vakcinacijom, šta se tu dešava, onda pomisliš da neke stvari koje si pre 10 godina gledao u naučno-fantastičnim filmovima američkim, kao, znaš, budućnost, pa se kontrolišu ljudi, svi poludrogirani, zombirani, ali tu se nađe neki junak, znaš, koji će taj sistem da sruši, ili opet neka epidemija, pa se ljudi isto maltretiraju. Te priče koje su ranije bili naučna fantastika, sada mi živimo i doživljavamo svaki dan. Svaki dan, svakodnevno. I opet, pošto je nama, ako nisi znao, ja sam bio bio sam na Terazijama, imaš kineski restoran, onaj brze hrane na Terazijama, na sred Terazija. Kad uđeš u njega, preporučujem da proveri neko, imaš veliku sliku brata Sija i dve zastave, srpska i kineska. U restoranu, kao što je ranije bio Broz u učionicama, sada imaš brata Sija u restoranu.
E, pošto nam je si brat, razumeš, i pošto nam je najbliži prijatelj, onda ovaj, jako možeš da zaključiš da će brat si da nam pomogne našem predsjedniku, da i on dobije te kamere i da on dobije isto te ovaj softvere i da i mi budemo isto tako praćeni kao i braća Kinezi. Zašto da ne? To je veoma logično. A ovo, da pratimo ovo što se dešava, sa, da pratimo ove planove svetske što se tiče pandemije, to je, pazi, direktno tu, nema nikakve dileme. Znači, nisu ovo priče koje mi pričamo za neke tamo preko na kraju sveta koje nikad neće da dođu, nego je to nešto što će da, i to će june da nas mune. Sigurno, ako, pazi, ako već nas ne prate s tim kamerama, da mi to ne znamo. Pa kako ne znamo, pričali su mi o tome, pa evo, ono što je zanimljivo, da svi ti podaci idu u Kinu da se obrađuju. Znači, da li je taj veliki kompjuter zapravo u Kini, vidjet ćemo. Ali, ono što je meni jednostavno zanimljivo, to je kad se sada vidimo da se kreće ta naracija kako nas termoelektrane truju, kako su oni najveći zagađivači, kako to treba da se ukine, da se pređe na čistu energiju tipa nuklearne i tako dalje. Istina jeste da je to čista, da tako kažemo, energija, jedini je problem što iza nje ostaje radioaktivni otpad koji se razlaže desetinama i stotinama hiljada godina i što ga treba negde skladištiti, ja? E sad, postoji drugi problem, nije, više se ne dovodi u pitanje ako ovi ludaci, ja stvarno ne znam više, ja sam pokušavao da nađem neki pristojan izraz za ovu ekipu trenutno koja vlada, ali ja ne mogu prosto da trudim se, ali nekako mi ne ide. Sad, samo zamisli ekipu koja nije bila u stanju da poploča jedan trg od nekih, šta ja znam, možda 1000 kvadrata. I da to godinu dana nisu znali da uradili, da su pogrešno stavili kocke i tako dalje, da, pa znaš, one jednostavne stvari, znaš, ono što svako dete ovaj, pre prijema u osnovnu zna, znaš, da ovaj, kad im, ili u vrtiću nas još uče da, ne znam, trougao ide u trougao, kocka u kocku i tako dalje. Ovaj, sad ti zamisli da takvoj ekipi daš nuklearnu elektranu. Mislim, to je, ja, ono, meni je prvo bilo malo onako, kako da kažem, ovaj, šokantno, onda sam da se smejao razno raznim kombinacijama. Zamisli, veći će da pustiš da gradi nuklearnu elektranu, mislim, znači, to bi bilo šuplje ko sito, je. Mislim, hoću da kažem da ovo sve što se događa, što si ti nabrojao i što generalno ljudi znaju, što nas, ovo sad već postaje apsolutno nadrealno, ovo više nema, ovo je, ja sve nekako sam ubeđen da živimo u nekom filmu i da će neko da se seti na kraju dok žene nije, ajde kao da se resetujemo, zaista se vratimo na fabrička podešavanja, ali plašim se da toga neće biti. Znači, stravične su stvari ovaj, u pripremi, stravične se stvari pripremaju, ljudi, prva stvar je taj nesetni litijan i Rio Tinto koji nam ubacuju i jednostavno ti vidiš da ne postoji nikakva, kako da kažem, ono, sam predsjednik je rekao, ma neka zgubidani demonstriraju ceo dan, mi ćemo da radimo, nas to ne zanima. Drugo, naravno da ih zanima, čim su ekipe koja, osim ove, čini mi se, nove ekipe koja se pojavila, imali smo onaj takozvani ekološki ustanak koji je plaćao Soroš, radila Soroš, Marina i ekipa su bili umešani. To imamo tog eksponenta ovaj, koji sad ide po raznim televizijama i koga spremaju za neku političku stranku. Ono što nas plaši to je da i ove, nažalost, ove demonstracije najvjerojatnije su preuzeli ta ista ekipa, jer apsolutno se plaše narodnog gneva, apsolutno se plašim da će jednostavno ovo biti kao onim kaubojskih filmova, znaš, ono, gradovi, oni pustoši gde samo leti ona, gde ona biljka se valja, i jednostavno kada prođu i kada počnu da nas kupaju, nas i pejzaž s sumpornom kiselinom, neće mnogo od toga ostati. A ako su se ljudi, mislim da je Nova Gvineja, ako su se oni tamo pobunili, ja mislim da ćemo se pre ili kasnije pobuniti mi, a onda će da bude zaista vešanje za bandere i koješta, tako da, ali to neće biti nikakva satisfakcija, jer će ljudi će se raseliti, ostaćemo bez zemlje, otrovaćemo vodu, vazduh, otrovaćemo zemlju, i to su strašne stvari. Mislim, ja ne mogu da razumem
ljudi u Beogradu koji se mire sa time, da li su oni svesni da, da se to pušta, da će taj tečni otpad da se pušta u Drinu koju se uliva u Savu iz koje mi pijemo vodu? Da li je moguće da su, da su ljudi na tom spoznanom nivou, znači ne znam ono, kišne gliste, da ga ne zanima što neko planira da ga otruje? Znači, ne, ti ne možeš, sumporna kiselina se ne može piti, to su nas učili ono kad smo bili mali, sećaš se i to, ogromna, ogromna, kada kupuješ, znaš da ono piše opasno uvek i o nekim delovima koji nisu dostupni, jednostavno, plašim se da ono kao čuvati van domašaja dece, trebalo bi dopisati čuvati van domašaja Vučića i njegovih klonova i pijuna, na onim flašama, znači, sklanjati od dece ne, onda bi to bilo, možda bi to bilo, kako se zove, pravo, kako da kažem, pravo upozorenje. I onda imamo ovde 2 miliona uspavanih zombija, jednostavno, koje prosto to ne zanima što neko na 100 km manje to radi, jer kao čim ja to ne vidim, to je za neka tamo dva brda, to se mene ne tiče. Ma tičete se, zato što padaće ti kao kiša, dolazeće ti kroz vodovod, nemoj da te neko laže, sumporna kiselina ne može da se pije, ljudi. Ali dobro, ja vidim da je to prosto takav trend da mi srljamo svesno u propast, i prošle nedelje, kako je, bavili smo se fudbalerima, super što smo pobedili, pretprošle nedelje je bilo šta ono beše, čime smo se ono bavili, opet nekim seks aferama ili šta ono beše bilo. Ove nedelje će biti nešto novo, da, sad su počeli da kao blokiraju gazele i ono što je potpuno sumano, to što znači, ljuta rana, ljuta trava, ništa se neće postići blokadom od jednog sata, znači ili se parališe sve i sve stane i onda se vlast natjera na, jer ne može drugačije, ili se jednostavno ne zvezate sa time, kao mi ćemo sad da blokiramo, pa dođite, ne znam, sutradan u 3.15 i tako dalje. To je prosto, i onda se posle čude što ljudi sve manje i manje. Ne, to je prosto ekipa koja radi za gazde, koja radi jednostavno za njih i ne treba s opštem, ja to govorim već jedno duže vreme, ne treba se pecati na to, znači ljudi, osim pravog otpora, znači prave blokade puteva, nema ništa, znači nema to blokada sat vremena, zaustaviš bre i gotovo, nema da se ide. Jer ovo je borba na život i smrt, ovo nije stalonska borba, da li će nam, ne znam, ući takozvana opozicija, ući kako se zove u parlament, vidi, baš me briga. Vidi, objektivno, sve ovo što je danas na političkoj sceni, sam si rekao, je potpuno isto. Znači, svi rade za naše neprijatelje, mi imamo neprijateljsku prema narodu i prema zemlji, imamo neprijateljsku i opoziciju i poziciju. Znači, potpuno je svejedno da li mi se predsjednik zove Aleksandar Vučić ili, ne znam, Dragan Đilas ili, ne znam, bilo ko od njih, ista su ekipa, na istom su platnom spisku, isto se pajtaju, znači, rade poslove zajedno, kogod misli da je drugačije, ili naivan, ili zlonamer. Eto, toliko ja, što bi rekli, recimo, majke. Ja samo da sad nadodam, baš inspirisan na ovim što ti im pričaš, nadodam još jedan deo mozaika da se spoji ta jedna cela slika. To je da sam pričao sa prijateljem, znači direktno mi to pričao, nisam čitao po internetu, koji je živeo jednu godinu dana u Kini. I onda mi je on pričao zanimljivosti inside, što bi se reklo, Kine. Jedna je od zanimljivosti, na primjer, da tamo prosečni policajac ima platu koja je 4 puta veća nego onog što pravi iPhone telefone ili plastične lopte. Znači 4 puta više nego običan radnik. I taj pandur je toliko motivisan da možeš samo da zamisliš. E sada ovde kod nas ti imaš situaciju da evo moja komšinica vrata do mene radi kao doktorka mlada u kliničkom centru ovom ovde i ima platu 72.000 dinara kao doktor, pazi, doktor u kliničkom centru. A čini mi se da panduri sada, ovi početnici, imaju 65.000, znači možeš da zaključiš da smo mi došli do toga da pandur koji je završio kurs i koji je preko veze SNS-ovce dobio taj posao da šeta po gradu ima istu platu kao doktor.
S druge strane, ti imaš opet podatak da mi sada u Srbiji imamo 4 puta više policije nego što smo imali kod druga Tita, a isto je bio broj stanovnika, čak možda i veći. I onda shvatiš da mi imamo veoma, veoma predimenzionisan broj policije u odnosu na to koliko je potrebno policije da održava red ovako po ulici, da juli lopove ako to uopšte jure i da završava te normalne policijske dužnosti. I onda se pomisli zašto mi imamo 4 puta više policajaca i to apsolutno opremljenih vrhunski kao i ostale evropske policije. Tu bar ni malo ne zaostajemo. Kad vidiš ove naše pandure kako su obučeni, naročito ovi što ih zovu kako beše kornjače, kako su sređene, koje imaju kombije koje ih prevozi, šta i koju opremu imaju, tu ne zaostajemo za razliku od svih drugih stvari. I onda se pitaš ti, a zašto imamo toliku policiju? Pazi, zašto imamo toliku policiju? I onda ti je naravno odgovor da budu spremni kada narod udari da uzvrate udarac. Tako mi to izgleda, pravo da ti kažem. I sada, tako da na osnovu svih tih podataka možeš da zaključuješ da nam stvarno nekako se spremaju neki crni scenarij. Ja bi čak na to sad, ako gledamo, na primjer, ja mislim da je zadatak neki kao što smo ti i ja, na primjer, ljudi koji nešto komentarišu ili kao misle da znaju nešto o politici pa drugima da prenese, nije samo da mi to iskomentarišamo ove aktuelne događaje, nego kao što na svoj način rade ovi putujući komentatori po Pinku i Nehepiju, nego je sad stvar da ti budeš hrabar i da budeš nekako inteligentan, pa da predvidiš šta će da se dešava. To je neka pamet, razumeš? I sad ja iskreno ti kažem, ne spada među tim koji bi nešto predviđao, a ne bi smeo da govorim o tome jer su mi predviđanja crna, ali ako ovo sve sada dodaš kao začin geopolitiku i šta se dešava sa strane, ti vidiš da su u dve najznačajnije zemlje koje nama kroje budućnost, a to su Amerika i Engleska s njom, naravno, i s druge strane Nemačka, ako nisu i zajedno. Ti sad vidiš da su kod njih na vlasti sada one ekipe koje su, ne verujem da bi nam nešto bolje bilo i s drugima, ali ovi gori nisu mogli, što se nas tiče, da dođu. Znači, ovdje imaš Clintonove u Americi koji su krvnički protiv nas u zadnjih 20 godina i te ne to onako blago protiv nas, nego krvnički protiv nas. I sad imaš u Nemačkoj da je došla ekipa gde preovlađuju zeleni koji su protiv, naročito što se Kosova tiče, bili izrazito na toj šiptarskoj strani bez jedne trunke neke simpatije prema nekim srpskim interesima. I sad su oni tamo jedni i drugi na vlast. I sad šta možemo od toga da očekujemo, ja ne znam, ali mi sada u toj panici, verovatno što su ovi došli, sad vatamo se za slamku brata Sija, pazi, jednog čoveka koji radi ono što radi, i onda stvarno ja u toj nekoj geopolitičkoj situaciji ne vidim ništa drugo nego da se mi guramo onako ka ivici ambisa, da samo uletimo u njega, i čak mislim da smo polako počeli u taj ambis da klizimo. I ja baš razmišljam, ajde, pošto čovjek treba da bude optimista u životu, i ja se trudim, na primjer, da ne budem tako sad pesimističan, ali ne znam kako, razumeš? Ja sad ne znam kako sada da zamisliš neki scenario kod potpuno uspavane javnosti, potpuno zombiranih ljudi ovde, nas svih, znaš, amnestija, kako bi ti rekao, kao da je anestezija neka nas uhvatila, kad vidiš ti kako je, nažalost, raspoloženje kod ovih, gledam, penzionera, pazi, Vučić ima 1 milion sigurnih glasova od zombija koji gledaju Pink i Happy, koji ne znaju, ljudi, šta se dešava. Njih treba žaliti, ne treba ih osuđivati. Koji bi sutra, pazi, koji će da idu na glasanje ako sekire padaju i kiša i led,
i mi znači tu, pazi, ja bi mogao, ja idem na ova klađenja sada, nažalost malo para gubim na ove sportske događaje, da sad ima neko klađenje, znaš ti koje je, što bi rekli ovi sigurica, da uplatiš pare na Vučića da će da pobedi na izborima. Pa to je sigurica, razumeš, kao da Zvezda igra kup utakmicu sa Prnjavorom, razumeš, koji je tu našao se na Marakani. Znači, ovi će sigurno da pobede, tu nema dileme, pazi, tu dileme nema i još će da nameste neku poslušnu opoziciju. Znači, tu ne možeš da računaš neku varijantu da će tu nešto da se promeni. Drugo, da se naglo promeni sad razmišljanje ovih Amerikanaca ili Nemaca, pa to je nemoguće, razumiješ. A da se kod nas probede neke zdrave snage koji će nešto da urade, ne verujem. I onda, ajde, reci mi ti, kako ti zamišljaš neki boljitak, šta ovde može da se desi pa da se nešto promeni, može da se desi eventualno, ali u to ne verujem, jer će ovi se sada, ovde, kažem ti, prenosim neke mišljenje drugih ljudi, da nisam ja sam došao na taj zaključak, da to je da ja čvrsto verujem da se ova država zadužuje, a da mi to ne znamo daleko više nego što nam prikazuju. I da mi veštački živimo i ovaj bedni život koji imamo, veštački ga živimo, da uzimamo pare i pozamljujemo se i za penzije, i za plate, i za sve, jer kad ti vidiš, mi nemamo industriju uopšte, pazi, mi uopšte industrije nemamo. To je uništeno totalno. Mi nemamo ni jednog, gledaj ti kad porediš sa bivšom Jugoslavijom, mi nemamo ni jednog proizvođača cipela, nemamo ni jednu konfekciju ozbiljniju, mi nemamo ni jednu fabriku da proizvodi nešto od tehnike, bilo koje, neke tranzistore, telefone, televizore. Mi imamo, samo smo se sveli na proizvodnju krompira i na fabrike koje motaju kablove, znači tu para nema, mi smo jedna beda koja ne može da preživi. I zato pozajmljujemo pare. S druge strane, pazi, po meni strašna stvar da ti u zemlji gde nemaš kanalizaciju u gradskim opštinama praviš za pola milijarde nacionalni stadion pored dva stadiona koji ne mogu da se napune više od jednom u godini. Pa to je ludost jedna, pazi, ja ne znam. I onda pomisli čovek stvarno da smo mi ludi sa ovim zaključcima ili nismo, eto, meni je ta gradnja tog nacionalnog stadiona za skoro pola milijarde, sada izračuno to pola milijarde evra, a doguraće, ja sam sigurno, do jedno dve, kad pomisliš da to sebi ne mogu da dopuste i mnogo, mnogo do bogatije zemlje. To je samo jedan projekat za drpanje love i za otimanje. I s druge strane, baš mi je ovde sad sin u gostima, pa mi je, sam na brzini bio na web sajtu, i to na engleskom web sajtu, da ti gledaš koliki je naš bruto nacionalni dohodak. Znači, koliko mi kao zemlja godišnje, kako bi rekao da objasnim, zaradimo kao zemlja. I sad kad odeš na taj zvanični sajt na engleskom, vidiš na primjer da mi imamo bruto nacionalnih dohoda negde 5,2 milijarde evra, otprilike 5,2. A Švajcarska, pazi, koja ima 8 miliona stanovnika, znači nešto je veće od nas, ima 56. Pazi, znači 12 puta više oni naprave para, kako bi ti rekao, godišnje nego mi. S druge strane, da pogledaš i druge države gde su, znači mi smo tu na dnu dna, pazi, po tim podacima mi smo kao država, pazi, ovaj se sada Vučić hvali da smo mi stigli Hrvatsku po bruto nacionalnom dohotku, mi jesmo stigli Hrvatsku, ali Hrvatska ima duplo manje stanovnika. Znači mi smo stigli njih, a oni su duplo manji. S druge strane, kad gledaš taj najbolji pokazatelj kakva je neka zemlja, pogleda je bruto nacionalni dohodak, koji pogleda je koliko zaradi godišnje. Mi smo tu, ako gledaš u Evropi, da imaš tu onu prvu ligu najbogatijih zemalja, pa onda one srednje, pa onda imaš one na dnu, jer na dnu smo mi, Severna Makedonija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Albanija i Moldavija. To je ekipa gde smo mi. I to, sada,
To su činjenice, onako što bi rekao pokojni Stalin, činjenice su tvrdoglave životinje i to je to. I sada, šta je tu je, ja čak i ne zameram, takav smo bili siromašna zemlja uvek, ajde, treba da se borimo, da se podignemo i ja ne bih sad to zamerao ni ovoj vlasti, nisu ni oni to stvorili, to smo mi stvorili od Miloševića pa do danas. Ali da nam neko sad priča da smo mi vodeći u Evropi, da smo u zlatnom dobu, da smo ekonomski tigar, da će, citiram predsjednika, da će u Valjevu da se živi kao u Švajcarskoj. Pazi, te priče stvarno su strašne i to pokazuje da živimo u jednom ludom sistemu gdje ovi od ozgo nam najbrutalnije laži serviraju, a da to narod upija. To upija, evo ti na primjer, samo da ti kažem jednu, na primjer, zanimljivost. Znači, meni ovdje dolazi prijatelj iz Niša, koji živi u Nišu i jako dobro zna tamošnju situaciju. I sad mi priča u Nišu, pazi, raspad sistema, fabrike su, nema ih uopšte, trgovina im propada, ljudi žive bednije nego ikada, siromaštvo jedno, vidi se, kupovna moć pala strašno, svi sad ako mogu beže, pazi, iz Niša u Beograd da rade nešto. Ranije se to nije dešavalo, bežali su ovi iz okoline Beograda, a u Niš je bio u stvari centar da su onaj južni deo Srbije išao. Ne, sad se iz Niša dolazi u Beograd. Da ne govorimo o političkoj situaciji tamo, da oni ne smeju da zasade cveće u parku ako predsjednik ne odobri iz Beograda. Ništa, pazi, ništa. I sad takav čovjek dolazi kod mene u kuću, a tu je moja majka koja gleda Pinky Happy i ima 86 godina. I on dođe, potravi se onako kulturno s majkom, kako kad ste, i sad malo razgovaramo, odakle si ti, pita ga majka iz Niša, i moja majka kaže, baš vidim, kaže, da vam podižu fabrike, da imate mnogo fabrika i da sad mnogo bolje živite. Kaže meni, kaže moja majka ovom iz Niša, jer je ona to gledala na Happy-u i Pinku. Eto ti te tragične situacije. I ovaj čovjek onako klimne glavom, ajde žena 86 godina i tako dalje, i posle meni kaže, jao, kaže, odakle ovo tvoje majci? Pa kažemo, odakle, evo pogledaj ti jedan dnevnik Pinka, ako imaš hrabrosti, pogledaj dnevnik Pinka, pa da se onako samo prekrstiš i nogom i rukom i da pomisliš onaj Orwell, on je bio malo dete sa svojim predviđanjima, šta se ovdje priča i šta se ovdje narodu radi i koje se ovdje masovno pranje mozga sprovodi.